poslednjih nekoliko godina ja se bavim intenzivno temom holokausta. Prošao sam sve škole Memorial de la Shoah, Centropilu školu, bio sam u Sarajevu, u Bitolju, u Skoplju, gde smo takođe iz različitih aspekata interdisciplinarno radili na temi holokausta. Posebno je za mene kao Piroćanca važna ova tema zbog stradanja naših pirotskih Jevreja 1943. godine i lično moja profesionalna, ali i ljudska obaveza je bila da ovu temu o stradanju pirotskih Jevreja gde god imam priliku predstavim na najbolji mogući način, a jedan od najvažnijih ciljeva uopšte bavljanja ovom temom jeste i pokretanje projekta memorijala sećanja za stradanje pirotskih Jevreja. To je izuzetno važan i značajan projekat. Posle 76 godina od marta 1943. prvi put ćemo imati priliku da u Pirotu radimo na ovom važnom i zahtevnom projektu koji je dobio podršku i Yad Vashema i naše ambasade u Izraelu, i od nas očekuje sastanak i sa ambasadorom Izraela u Srbiji. Imamo podršku i gradonačelnika i gradskih vlasti. Ideja je da se u legatu gimnazije Pirot formira memorijal sećanja na stradanje pirotskih Jevreja i na tome ćemo intenzivno raditi u mesecima koji su pred nama. Sve ovo što smo sada naučili u Yad Vashemu i čita taj koncept edukacije i prezentovanja holokausta ćemo iskoristiti naravno pri projektu izrede, dakle osnivanja samog memorijala sećanja na stradanje pirotskih Jevreja. Vrlo je važan ovaj projekat za grad Pirot i za nas Piroćanice, koji treba na kraju da se završi time što ćemo formirati taj muzej i postavku memorijala sećanja na stradanje pirotskih Jevreja, da taj prostor zaista iskoristimo za edukaciju dece, svih posetilaca grada Pirota. Memorijal će biti upisan na kartu svih memorijala stradanja, dakle, Jevreja u svetu, i kažem još jednom, ovaj projekat je naišao na podršku i Ministarstva prosvete i ambasade naše u Izraelu, Yad Vashema, i verujem da ćemo uspjeti da dobijemo i podršku Jevrejske zajednice Srbije. Taj prostor bi trebalo da iskoristimo na najbolji mogući način, upravo da edukujemo mlađe generacije, da se to više nikada ne ponovi.